Dobrodošli u Šoljicu razgovora, podcast u okviru 21.114 film festivala. Ja sam Mihajlo, a sa nama je Tibor Vajda. Dobrodošli. Još bolje vas našao i pronašao u ovoj galami. Tako je. Pa, nadam se da će tonci to da reše, a kako je običaj kod mene u studiju, ovom lepom, svaki gost kod mene dobija kaficu. Može repriza? Što, kafica vam se ne sviđa? Ne, nego sledeći put da dođem opet da dobijem kafu. A, pa naravno. Tako može. Pa dođite vi na snimanje kad god, Pa nije ćemo to, da kupimo. nije to isto. Mora gost da bude. Jel' tako? Da. Živeli. Živeli. Opa. Dobro, živimo. Tako je. Za prvo pitanje hteo bi da vas pitam o našem glavnom bioskopu koji će biti ove godine, bioskop IKA. Da. Da. Vi ste, zajedno ste imali bioskop kod IKE i Tibora. Taj bioskop je bio u sporednoj selekciji. Da. U sporednoj selekciji, ali taj bioskop gde se nalazio, sad se tamo nalazi glavni bioskop. I zvaće se bioskop kod IKE. I to znam, pošto sam ja predložio, pošto mi smo zajedno to radili. Da. Sad, ja još nisam umro, ali IKA jeste. I sad je red da po njemu zovemo, jer nismo u istoj kategoriji. A ja imam vremena još, pa kad budete otvorili pozorište, zovite po meni, pošto ja imam više veze sa pozorištem, a IKA je isključivo bio film. Da. Pa dobro, bit će pozornica Tibor Vajda u Novosadskom pozorištu. Dogovorili smo se. Za 20-ak, 30-ak godina. Ne žurimo se. Tako je. Ali kako ste vi i IKA birali filmove koje ćete puštati u bioskopu? Ono što smo imali, pošto smo se dogovorili da će to biti prikazivanje kratkih filmova. Ne celovečernih, nego tematski kratkih filmova. A najviše filmova smo imali o njemu, jer on je ceo svoj život proveo radeći filmove. Bio je direktor produkcije, bio je producent, bio je glumac, bio je tehničko lice. Mislim, nema šta nije bio, čak i majstor svetla, što recimo u filmu je malo zahtevnije, ali IKA sve radio i ima filmova i čak predlažem da i ove godine prvo veče da bude posvećeno njemu, da tamo svima objasnimo zbog čega je ovo bioskop kod IKE, jer stvarno čovek Novosađanin, u stvari nije iz Čerevića je, ali je živeo ceo svoj život 92 godine u Novom Sadu i zaslužuje da napravimo spomenik bar u tom okviru. Da. Ali kako je, na primer, evo, da ustanemo, treba da igramo. Evo, iz režije nam kažu da igramo. Kako se promenio film, znači, kada ste, dobro i pozorište, dobro, ali pozorište ima već dužu istoriju, ali, na primer, film kada ste vi počinjali i IKA pre 50 i više godina. Kako je tad izgledao film i da li ste uopšte mogli da vidite da će film tada da dođe na nivo koji je danas došao? Mislim, i tad je bio na visokom nivou, nego prosto svi ti skokovi. Vrste, umetnički nema razlike. Uvek su zahtevi od stvaralaca bili najviši. Tehničke mogućnosti su bile i oj. Danas je to na dugme i ide to sve, pa u postprodukciji možete da uradite šta god hoćete. Recimo, baš sad gledam Kuću zmaje. House of Dragon. To je, ne znate šta je snimano, šta je dosnimavano, šta je animacija neka ili pite Boga šta, i to je totalna iluzija. U to vreme, ako se setim samo Žilnikovih filmova, tu si morao da uradiš sve uživo i da se to uradi da bi se snimao. Danas ti uradiš nešto, a šta će biti reprodukcija iza tebe pojma, a projekcija može da bude i ovakva i onakva i onda kad se to sve skupi u jednu sliku, ti glumac glavni ne prepoznaješ gde je to i šta je to.
To je otprilike suština današnjeg filma, za razliku od suštine ondašnjeg filma, tu smo morali sve da uradimo i da pogledamo posle, kada se film razvio, da li smo uspeli ili nismo. Da, oni dejlizi. Da. A ovde sada gledaš istovremeno dok snimaš, pa onda vratiš odmah, pa ako ne valja odmah brišeš. I nema problema, ne treba bacati trake. To je to što sad, ne moraš štedeti. Sad ne znam da li imamo para, pošto sam više ne snimam dugo, ali onda nije bilo ni para, nije bilo ni tehničkih mogućnosti, bilo je samo želje. I mi smo zapravo mogli da radimo šta god hoćemo, jer pre nas niko nije radio. I niko nije mogao da nas kritikuje kao nemate pojma. Mogao je, ali nije ni on imao pojma, tako da smo bili bar na istom nivou, a mi smo još i želeli to da radimo i sami smo sebe podučavali i iz prakse smo došli do toga, aha, ovo može, ovo ne može, ovo treba, ovo ne treba. I eto, to je bilo tamo 50. godina, a sad je 20. godina jednog drugog novog veka, pa tu smo gde smo. I vraćamo se mi posle tehničkih problema. Posle bloka reklama. Da, posle bloka reklama. Tibore, gde smo stali? Pa stali smo tamo kako smo onda radili film i kako sada mogu ljudi koji se sada bave filmom da prave ono što, eto, graniči se sa nemogućim. Pa da, ali ne znam, možda sada je nekako svaki film koji gledamo, veliki hollywoodski film, animirani film. Da, nema, da li se izgubila ta neka... Izgubio se čovek. Čovek? Da, jer ono što je naše filmove pravio filmom, da su pravili ljudi, igrali ljudi i gledali ljudi. Sada prave mašine, ocenjuju mašine, a vi dođete pa ili gledate ili ne gledate, niko vas ne pita da li ste shvatili, da li to vama nešto govori. Koga briga? Eto, to je razlika između onih vremena i sadašnjih. U stvari, nije vreme različito, nego su ljudi se promenili. Ali kako ste vi došli na ideju da se bavite filmom? Neko je morao. Pa da, to ti kažem, to je ono tako prazan prostor. I u praznom prostoru nešto treba da se radi. Sad, onaj koji je hteo, koji je želeo, koji je imao ambicija, taj je mogao da proba. Mogao je da uspe, a mogao i da ne uspe. Onda posle nisu dali mogućnost. Ali prva mogućnost je bila otvorena svakako. Eto, mi smo bili te sreće da smo prošli i posle toga za nama je dosta njih došlo i kako je vreme prolazilo, tako smo imali sve više znanja, sve više iskustva i sve više smo mogli da savetujemo one koji su dolazili za nama. Neki su prihvatali savete, neki nisu, pa su onda došli Makavejevi, recimo, ako vam to ime nešto znači. Još znaju mladi koje. Dobro je onda, znači došao je taj, posle crnog talasa neki talas koji je bio mešovit, pa smo onda dogurali dotle da su nas prikazivali u Kanu kao atrakciju. Mislim na Kusturicu. Da. Koji vam je film omiljeni? Ili kakve... Na koju kategoriju misliš? Kakve filmove vi volite da gledate? Pošto sad da nekog pitamo ko je pogledao verovatno mnogo filmova, sad ga pitati koji mu je omiljeni. Ali eto, kakve filmove vi volite, odlučujete da gledate? Volim da gledam film koji razumem i koji ima poruku za mene. To ne znači da je dobar film, to ne znači da je, ne znam, Oskarovac. Ali imam nešto, neku vrednost koja komunicira sa mnom. A svi su tako. Vi možete gledati, ne znam, ajde recimo, mnogo banalniji primer, američki fudbal. Američki? Američki fudbal. Da. To je fenomenalna neka igra za onoga koji razume. Ja kad sednem to da gledam na televizoru, pojma nemam šta je, i oni urlaju, slave i šta je, a što? A posebno bejsbol? A tek bejsbol. Ima tamo američkih nekih sportova
Isti je slučaj i sa američkim filmom. Westerni su nama bili interesantni. Dođe jedan mladić koji reši sve i navijamo za njega da potamani što više Indijanaca. A oni su to radili uživo tamo. Mislim, tu ima 20 miliona istrebljenih Indijanaca da bi se stvorio ujedinjene, ili šta su to, United States. Hvala lepo. Evo, kakva je produkcija, režija? To je ono, ovde vredi dolaziti u goste, čima se ovako služi. A kad sada ja sa 80 godina gledam te filmove, onda vidim da sve je to sa namerom i svaka umetnost koja je finansirana od zajednice, od države, sve to ima svoje zašto. Neće tebe finansirati država ako praviš filmove protiv tog sistema u kojem si. To je ono što mi nismo imali. Rani radovi su nastali ovde, istom Čereviću, da niko nije znao o čemu se tu radi. Po naslovu su možda nešto naslučivali, ali kad su pogledali film, to nije imalo veze s tim. Da, sećam se Žilnik kad je pričao o svom filmu, rekao je isto, kad je pred cenzorima se našao, da su rekli samo da su nešto sitno samo tražili da se izbaci. Da, zato što neka golotinja. Nisu shvatili o čemu se radi. Tako je. A Milja Vujanović je bila idealna za to, ali ne u tom smislu što se skida, nego što je imala lik koji je trebao tom filmu. Ali... Ništa, za kraj, šta preporučujete gledalcima da posete na festivalu? Da posete na festivalu? Da, na našem festivalu. Ne znam repertoar festivala. Pa dobro, ali znate da će imati glavnu takmičarsku selekciju, sporednu, eksperimentalnu. Da zaborave na takmičenje. Pošto u umetnosti nema takmičenja. Svaki umetnik se takmiči sam sa sobom. A oni koji ocenjuju te filme zapravo polažu svoja svedočanstva o sebi. Jer odluka, ocena filma ne govori o filmu. Od toga film neće biti ni gori ni bolji. Nego govori o onome koji daje svoje mišljenje. Da li je kompetentan ili nije. A dešava se i ovako i onako. Dođite ljudi, pogledajte film, stvorite svoje mišljenje i odaberite u sebi, za sebe, najbolji film. I nemojte se obazirati na ono šta će se zvanično obelodaniti. Pa dobro, svejedno će kod nas publika da ocenjuje sama, pa ćemo da vidimo šta sve naša publika misli. Da, ali to ne znači da će to biti najkvalitetniji, najbolji film. Tako je. Pošto ukus mase je vrlo diskutabilan. Tako je. Najbolji je film onaj u kom je svako posebno uživao za sebe. Tačno. Tako je. Hvala što ste slušali šoljicu razgovora sa Tiborom i sa mnom, a mi se vidimo od 29. avgusta do 1. septembra ovde na Naselju. Uživajte, vidimo se. Ajde, živjeli još jedno.